Dakle, dovode do neke zgrade, Bog zna gde, pa postane za to bile neke na 12. sprat, neke zgrade u času, po crna voda dođe gore, a vi uključite već mašinu, tu vodu ili ne da Boga lope navče, to nešto ispere, i tu skupu po crnu vodu potrešite za te vodu. To ste mogli uraditi samo vodu sa stavljom. Ništa ovo ne bi trebalo. Ako tako posmatramo, onda bi ja volao da čistu vodu kupim na svojom poslužu, a ovde koristim očuvanu vodu koju ću lakše očistiti i vratiti prirodu. Niko ne može da mi dokaže da vodom iz veše mašine ne bi mogao da tebe malo dva puta izvoditi. Ili da vodom koju se mogu pod, mogu da zalijem vlaštu. A mi u potrebnu pijaču vodu potrošimo za sve to. I da operemo sudove, i da jedemo po i da bilo sve. Dakle, tu smo u potrebnu sustanicu, to je što mi potrošimo i silan trud i sve da učinimo upotrebljivo, upotrebno za taj nešto nekog. Ako tako posmatramo, onda bi više volio da mi ukućite ovi tehnička voda na slavinu, a za moje potrebe da koristim najbolje to što to